Branislav Tošić poslom modeliranja i dizajniranja obuće bavi se više od 30 godina. Počeo je u tadašnjoj fabrici obuće Ljubomir Kartaljević. Ja sam pravio obuću i po narudžbini, radio sam i za Pirotsko pozorište, za više predstava, za Orahove grane, Lizistratu i za tako neke predstave za Pirotsko pozorište. Onda sam radio cipele za sve plesne škole u Pirotu i van Pirota, za međunarodna takmičenja u Maroku, Tunisu, Alžiru, Grčka, Bugarska, Češka i tako dalje. Sa mojim cipelama su nastupali širom Evrope. Ženski deo populacije češće nosi obuću na popravku. Mušterije su, kako kažu, zadovoljne. Dobar je majstor, tačan majstor i kad uradi kvalitetno. Često donosimo, dođe li do neke popravke da treba se popraviti kod Baneta, donosimo redovno. Da li je rafišlc u pitanje ili penđetiranje, bilo šta da je u pitanju, kod njega donosimo na popravku. U Pirotu ima oko 30 obućarskih radnji. Cene u Pirotu su znatno niže od onih u Beogradu. I često ljudi donose autobusom, šalju obuću ovde u Pirotu, da im ja popravim, pa se to vraća autobusom u Novi Sad, u Beograd, studentima i porodicama koji već žive u Beogradu. Jer mislim da su moje cene daleko i jeftinije, jer skoro sam bio u Beogradu kod jednog obućara koji je 25 evra naplatio za jednu fleknicu jednom nemačkom državljaninu. Zanat je, kako ocenjuje Tošić, težak i zahteva radi do 12 sati dnevno. Planira da u narednom periodu uposli još jednog radnika.